Italija je 5 puta bila u finalu Davis našu ideju, kad je bila vezana za jedan dogovor i pismenom i usmenom sa RTS-om, pa da se vi ne biste mučili, kogod bude hteo od novinara, ja ću mu posle šta je to što je interesantno i koji su sve to događaji. Mogu i ja nešto da kažem danas ovde. Svi klubovi koji su dolazili... Miro, nemojte da mu polomite ruku. Nije baš tako. Ja, hvala. U knjigu... Samo evo lepo tamo da slika na boje. Nisu mogli da se skiješ. Ovo su mi